Ritmička gimnastika je sport koji kombinuje klasičnu gimnastiku, balet i ples. Vežbe se izvode sa rekvizitima poput vijača, lopta, obruča ili traka. Od oktobra prošle godine ovaj sport je zaživeo i u Obrenovcu, u prostorijama nekadašnje Makube u sportsko-kulturnom centru. Časove vodi Nataša Knežević, instruktorka ritmičke gimnastike. Ja sam spontano uspostavila kontakt sa Marinom Ilić baš putem Facebooka, malo se znamo iz sveta fitnessa i ona izrazila želju da pokrene ritmičku gimnastiku u Obrenovcu na moje veliko zadovoljstvo. Godinama nije negovana ta sportska disciplina. Malo je problem i sa tim trenerskim kadrom, zato što teško da i trenerima da putuju iz Beograda u Obrenovac. Ja sam ovako razmislila i prihvatila sam ovu ponudu na moje veliko zadovoljstvo. Veliki je odziv devojčica, prvenstveno zato što je to jedan od najboljih sportova koji se preporučuje devojčicama koje su u razvoju. Ritmička gimnastika podstiče razvoj njihovih motoričkih sposobnosti, elastičnosti, jačanju mišićnog tonusa, razvoju koordinacije, okretnosti, muzikalnosti, tako da je jedna sjajna baza dalje za njihov sveopšti razvoj. Plan u narednom periodu biće registracija kluba ritmičke gimnastike u Obrenovcu u cilju učešća na takmičenjima. Primetila sam da ima puno talentovanih devojčica, tako da idemo na, to nam je cilj da registrujemo gimnastički klub Obrenovac, da pripadnemo Granskom savezu i da se već formiraju takmičarske ekipe koje bi mogle, daj Bože, već do kraja godine da nastupe na svojim prvim takmičenjima i da ova sportska disciplina zaživi u Obrenovcu, naravno na duge staze, tako da jednostavno se stvore i neki novi pedagozi koji će nastaviti ovaj rad i tako da Obrenovac isto bude jedno bitno mesto na mapi Srbije u svetu ritmičke gimnastike. A i bilo bi dobro da i Obrenovac bude i organizator turnira, pošto je to isto jako velika i reklama i afirmacija i za samo mesto i za sport u celini. U toku je upis novih polaznica. Pa ovako, prvenstveno mogu da se upišu devojčice već od svoje četvrte godine, to je taj predškolski uzrast. Njihovi treninzi održavaju se četvrtkom od 5 do 6 i nedeljom od 10 do 11. Ja dolazim i subotom, baš za roditelje koji nisu u mogućnosti da stignu da ispoštuju te termine koji su četvrtkom, pa onda mogu i subotom od 5 do 6 da držim trening za tu mlađu grupu. U srednju grupi pripadaju devojčice koje su već krenule u školu, znači od 1. do 4. razreda i najstarija grupa obuhvata kategoriju devojčica od 5. razreda i starije, znači to su već tinejdžerke, tako do nekog srednjoškolskog uzrasta. Oprema za ritmičku gimnastiku ne zahteva mnogo materijalnog ulaganja za razliku od drugih sportova. Pa od opreme, dovoljno da dođu u trenerci, helankama, nekoj dukserici, moraju obavezno da imaju baletanke, to jest nije problem nabaviti baletanke, tako da je to dovoljno od rekvizita, potrudit ćemo se Marina i ja da nabavimo da klub posjeduje određenu grupu rekvizita koji će pokriti potrebe za svaku grupu devojčica koje budu imale trening. Eto, to je dovoljno za početak, samo dobra volja i tako, tu smo dva puta nedeljno su redovni treninci. Kad budemo bili u nekom pripremnom takmičarskom periodu, možemo da treniramo i tri puta nedeljno. Eto, to je dovoljno za početak. Ko ima volju i želju da se oproba u ovom sportu, može to da učini, pošto je ritmička gimnastika sada dostupna i u našem gradu.